Pozdrav svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Ovog puta ćemo da, kao što možete vidite u opisu videa, pričati o tome kako da povećate vaš FPS u igricama uopšteno, ne samo što se tiče Dota 2, nego uopšteno u igricama, tako da ćemo polako da krenemo, da ne bi dužili previše, pošto za FPS bi trebalo malo da se iscimate da biste imali bolji FPS u igrama. Sad uopšte šta je FPS? FPS predstavlja skraćenicu za frames per second ili frame po sekundi. Frame-ovi su slike koje vam se menjaju tokom igranja igrica, tako da što više frame-ova to ćete bolje, lepše i brže vidjeti šta se dešava na vašem ekranu. To je otprilike teorija nekog FPS-a, da kažemo. Takođe, čovek ne može da vidi više od 30 FPS-a, to isto da znate. Zato uvek kada se renderuje video ili nešto gde god da pročitate neke detalje informacije, piše da bi bilo poželjno da se renderuje od 23 do 30 FPS-a, zato što je to ono optimalno koliko čovjek može da vidi. I to sa najboljim videom možete da vidite 30 FPS-a, preko 30 FPS-a ne možete ukoliko niste neki super čovek. Sad, zašto mi vidimo bolje kada, na primjer, imamo preko 30 FPS-a, preko 30 FPS-a kada je igrica uređena, znači kada imamo više od 30 FPS u samoj igrici, nije da mi vidimo bolje, nego se slike brže menjaju i sve onako izgleda, da kažemo, glatko, onako sve se lepo dešava i pomera, dok kada imamo 30 ili manje FPS-a, onda ćete vidjeti onako ona, da kažemo, seckanja. Nisu to seckanja zbog vaše hardverske mašine ili ne znam nija čega, nego to je jednostavno tako se slike manje menjaju, znači ima manje slika i to je otprilike to. Sad, kako mi da povećamo taj FPS, to je najveće pitanje. Postoji mnogo načina da bi se povećao FPS. Sad odmah unapred da kažem, ako imate računar koji je star i koji je dosta loš, onda čak ni ove stvari koje ću vam sad upravo pokazati vam neće pomoći da povećate FPS više tipa od 5 FPS-a, zato što jednostavno FPS zavisi od grafičke karte i od RAM memorije. Znači, to su dve najbitnije stvari koje morate da imate dobre da biste imali dobre FPS. Znači, grafička karta i RAM memorija. Danas je preporučljivo da računar ima 6 GB, minimalno 6 GB RAM memorije, da bi svaka igra radila onako ok i solidno, naravno uz neku grafičku kartu koja ima bar gigabajt na DDR5 i 256 bita magistralu i tako dalje, ali da vas ne zamaram sad u tim stvarima. Ukoliko baš imate onako loš i star računar, onda vam ove stvari neće baš nešto mnogo pomoći, nažalost. Ukoliko imate onako negde između novog i starog računara, pa čak i novog računara, a imate nizak FPS, ovo će vam definitivno pomoći i to baš dosta. Tako da ajde da krenemo redom. Prvo što možemo da uradimo jeste da odemo ovde na start i ovde da se kuca da ukucamo procenat, tmp procenat. I on će izbaciti ovaj jedan folder koji je pod imenom temp. I kada uđemo ovde, vidjet ćemo neke fajlove silne koji su ono kao, uopšte ne znamo šta su, jel? Da se ne bi puno zamarali, stisnut ćemo CTRL-A da označimo sve i stisnut ćemo Shift Delete. I on će pitati da li želite stvarno da zauvek obrišete 42 itema fajlova, mi kažemo da. I na svaki ovaj koji vam izbaci, kliknut ćemo Do this for all current items i stisnut ćemo Skip. Tako da će onda ostavi programe koji su trenutno u korišćenju. Znači, kao što možemo vidimo, ja snimam preko Audacity-a moj commentary, jel? Tako da ovdje imamo Audacity Temporary Files. Nvidia Corporation, to znači da Nvidia radi, što je sasvim normalno, i ovo su neke stvari koje ni ja ne znam šta su. Šta smo ovim postigli u suštini? Ovim smo obrisali sve temporary failove koje se nalaze na računaru. Temporary failovi su failovi koji se bukvalno talože na vašem računaru koristeći bilo koji program ili koristeći jednostavno internet, posjećivanjem bilo kojih ostalih sajteva i tako dalje, tako bliže. Znači, što više stvari koristite na računaru, imat ćete mnogo više ovih fajlova. Neko od vas će možda imati 50 ovih fajlova, neko od vas će možda imati 2000 ovih fajlova. Sve zavisi da li ste ikad ovo radili, čistili i tako dalje. Sad, postoji jedna caka kod ovog jeste da svaki put kad vi ugasite računar,
on briše ove temporary failove, ali ih ne obriše sve. Tako da faktički on obriše deo, veći deo obriše, ali dosta toga ostane i to se taloži i to može jednostavno da uspori rad vašeg hard diska i takođe da uspori vašu igru. Tako da to je prva stvar koju možete da uradite. Druga stvar koju možete da uradite jeste opet kliknemo na start, idemo ovde da piše kompjuter, idemo desni klik i stisnemo na properties. I kada nam se otvori ovaj novi prozor, sa leve strane idemo na Advanced System Settings i kada vam se to otvori imamo ovde da piše Performance i ovde imamo Settings, kliknemo na Settings i ovde faktički šta ovo radi? Ovo gasi sve one fancy senkice ispod miša, ispod ovih prozorčića i tako dalje i tako bliže. Tako da ako imate lošiji računar, onda bih vam preporučio da idete na ovo, znači da bukvalno stavite za najbolje performanse i imate za najbolji kao vizualni pogled na sve ovo, tako što možemo da vidimo da je ovde sve otkačeno sad, a kad idemo na Adjust for Best Performance, onda je sve isključeno. Sad kad bi ja ovako ostavio, onda bi on vratio ove prozorčiće na onaj stari Windows 98 izgled, što mene jako nervira, tako da sam ja išao na Custom i samo sam upalio par stvari koje su mi omogućile da bude bar ovako kao Windows 7, ovo što možemo da vidimo. Ali vidite kad vučemo ovo kako se ne vidi ceo prozor kako ide, nego se vidi samo taj kao kvadratić koji se pomera i onda kad puknem, to je kad pustim miša onda se stvori, znači to sve umanjuje i nemate senkice ispod miša i tako dalje i tako bliže. Vi možete da se igrate sa ovim malo, apsolutno ništa ne možete da pokvarite, u najgorem slučaju samo vratite na ovo, Adjust for Best Appearance, zato što je to po defaultu, znači tako stoji kada instalirate Windows, sve je ovde uključeno, tako da u slučaju da vam se nešto ne bude svidelo i ne budete znali kako da vratite, samo stisnite Adjust for Best Performance, Appearance i to je to, znači bukvalno, a ako hoćete idete malo na custom pa isključite nešto što vam ne treba, nešto uključite i tako vidite šta radi, malo se igrite s tim, ali u suštini to bi trebalo da vam isto omogući malo brži rad računara. Sad, to je ono što Windows može da ponudi, ništa puno, ništa čudno, tako da ćemo morati da koristimo neke softvere za čišćenje računara i podizanje FPS-a u samim igricama. Tako da prvi program koji mogu da vam preporučim jeste CCleaner, jedan od najboljih programa koji se koristi, bar po meni. Kada imamo više opcija, pričat ću o 3 opcije u ovom programu. Prva opcija je ovaj Registry, kada kliknemo na Scan Registry Files, šta je već pisalo, ne mogu ni da vidim, on će ovdje da nađe sve Registry failove koji bukvalno ne služe ničemu, koji su tu samo tako da bi bukvalno, kažemo, zabavali računar. I kada on nađe sve ove, kliknut ćemo na Fix Selected Issues, ići ćemo No, ići ćemo Fix All Selected Issues i kliknut ćemo Close i to je to. Znači, obrisali se sve registry failove koje jednostavno nisu potrebne na računaru. Sad kažem opet, vi ćete ovde možda imati 500 ovih registry failova, možda ćete imati samo 2. Sve zavisi. Druga opcija koju nudi ovaj program jeste Cleaner, gde možemo da brišemo bukvalno sve temporary failove sa Internet Explorera, Windows Explorera, sa sistema. Kada kliknemo na Application imamo Firefox, Google Chrome, ako koristite Operu imat ćete Operu ovde i tako dalje, pa čak i Audacity, BitTorrent, Skype, TeamSpeak, IMP3 je ovaj program za slušanje muzike i tako dalje. I ono sve što treba da uradimo jeste da kliknemo na analizu i on će sada krene da analizira, da traži sve te podatke, stisnem cancel, zato što to nekad hoće malo i da potraje i tu možete tipa da obrišete i po par gigabajta prostora da oslobodite na C u suštini, zato što su svi ti programi instalirani na C, znači tamo gde vam je sistem uglavnom. Dobro, vama je možda sistem na D, E, F, G, H, nije ni bitno, ali kontate me. I treća opcija koja je dosta dobra, idemo na Tools, imamo uninstall, to je ono klasična opcija kao što postoji ako se malo trese, to malo tresem stoja, ja se izvinjam, kao kad dodate My Computer pa tamo da brišete one program i tako dalje, to je isto CCleaner može da vam ponudi, znači da brišete neke programe i kad dođete ovde u uninstall, bukvalno bi vam preporučio da ako ne znate da li vam neki program treba ili ne, nemojte ga brisati, ali ako vidite da nešto zaista vam ne treba, vi onda lepo uzmete to i obrišete, zato što nekad sa nekim programima kada se instalira, na primjer instalirate GOM player za gledanje filmova i on će vam
instalirati još jedno, možda 2-3 programa koje vi uopšte ne želite, ili one toolbarove po Google Chrome-u, Mozilla, internetu i tako dalje. Te sve toolbarove možete slobodno brišite, to je sranje po meni, to jako baguje računar, jako baguje ove pretraživače kao što su Chrome, Mozilla, Internet Explorer, šta već koristite, Operu. Tako da bih vam preporučio da sve to lepo obrišete i svaki program koji ovako gledate i kažete šta je ovo, nemam pojma, Handbrake, znaš ono kao koji će meni to, ja to ne koristim, brišite ga. Znači ako ne koristite, ako niste sigurni, uradite malo Google search, vidite zašto služi program, da li vam uopšte treba ili ne i to je to. Samo bih vam preporučio, bože me sačuvaj, samo bih vam preporučio da ove Microsoft Visual stvari, programčiće, to ne brišite zato što vam je to potrebno za uopšte rad računara, igranje igrica, korišćenje programa i tako dalje. I imamo ovaj startup, to je četvrti, ja se izvinjam, četvrta opcija koju ovaj program može da vam ponudi jeste startup. Ovde su vam ponuđeni, samo kliknete ovde na Windows i ovde su vam ponuđeni svi programi koji se pokreću kada vi upalite računar. Većina programa ne bi trebalo da bude pokrenuta kada se upali računar, ali po defaultu, većina programa se pali i onda kompjuteru treba malo duže vremena da on dođe sebi kad ga upalite da bi mogli da krenete da ga koristite i tako dalje. Ovde bukvalno idite i ugasite sve programe koje ne želite da vam se pale uz računar. Naprimer, AVG to je antivirus, to bi bilo poželjno da se normalno pali uz računar, da ne biste morali vi sami da ga palite stalno. Ali, naprimer, Adobe AAM Updater, to je ono za Adobe proizvode kao što su Photoshop, After Effects i tako dalje, da on proveri da li ima neki update ili nešto. To jednostavno isključite, to vam ne treba. Ako vi želite proveriti da li ima neki update, možete da uradite i manuelno, a ne automatski da se to sve pali, da vam samo buđi kom. Znači ovdje idete i samo isključite sve programe, kako se isključuje, samo jednostavno kliknete na program koji ne želite da se pali i kliknete ovdje s desne strane Disable i to je to. Nemojte niko ići na Delete, nikako na Delete, samo Disable i kasnije ako na primjer neki disablovan idete na Enable ukoliko želite da ga upalite da se pali za računar. Tako da to je to što se tiče CCleanera, nema više ovde šta puno da se priča, to je ono što bi trebali da uradite. Sledeća stvar koja je definitivno jako važna, možda treba malo više vremena da čekate, ja sam čekao baš dosta, jeste ovaj, kako se zove, Piriform Defragler. Defragmentacija hard diska je dosta bitna zato što će vam onda on poređati svaki pojedinačni fajl u sistemu koji imate na CD, FGH, ŠB, nije ni bitno koliko imate hard drive-ova. On će bukvalno da ih poređe onako kako treba da stoje prirodno, da kažemo, tako da će da rastereti prostore i omogućit će vašem hard disku da diše, tako da se izrazimo. Jako je bitno da to radite bar jednom u mesec dana. Ako budete čekali tipa pola godine pa radili, onda ćete čekati kao ja. Ne znam koliko sam čekao, mislim 4 sata, mislim da je sve ovo radio. Tako da je najbolje da radite ovo češće, da biste manje čekali i da bi vaš hard disk radio brže i bolje. Tako da defragmentacija, kako se već kaže, hard diska je dosta važna i preporučujem bi da uradite za svaki drive, znači za C, D, E, u ovom slučaju imam 3, tako da bih vam preporučio da odradite za svaki, bar jedno mesečno. Jednostavno samo treba da kliknete, možete dodati ovaj program je totalno besplatan, znači zove se Piriform Defragler. Vidite tu ime, ukucate na Google, skinete program je besplatan i jednostavno kliknete ovako na C i kliknemo ovde Defrag ili jednostavno označimo sva 3, znači C, D, E i kliknemo Defrag i on će da ide prvo C, D i E i sve će lepo da vam odradi i kad to bude gotovo hard disk će vam mnogo biti zahvalan. Onda sledeći program koji želim da vam pokažem jeste ovaj Malwarebytes Anti-Malware Home. Isto je besplatna verzija, možete da skinete s njihovog oficijalnog sajta. Naravno možete i da kupite ukoliko hoćete da ga kao unapredite nešto, ali nema potrebe za ovo korišćenje sasvim dovoljno. Ovaj program će da pronađe bukvalno svaki crvić u vašem računaru, što bi se reklo crvić, u vašem računaru koji ne valja, koji nešto kvari, koji nešto jebava u vašem računaru, tako da sve što treba da uradite jeste da stisnete Scan Now, on će prvo da proveri da li je najnovija verzija instalirana, ako nije, on će vam reći, nova verzija je izašla, onda vi updateujete samo i onda će onda krenuti da skenira lagano svaki file, sve u vašem računaru, svaki drive i na kraju kada vam izbaci
rezultate, vi ćete samo da kliknete fix, da on sve to popravi i to je to. Znači program bukvalno radi samo od sebe. Kada odemo ovde na history, ovde možemo da vidimo da su meni našla neka dva fajla koji kažu da su virus i možete, ali ukoliko vam trebaju, to su uglavnom neki fajlovi koji su označeni kao virus, ali nisu, i onda jednostavno možete da ih stavite u karantin, što znači da ne mogu da naude vašem računaru, ali mogu i dalje da se koriste. I onda ja sad imam opciju da ih obrišem, ali ja ih neću brisati zašto su potrebni za rad u određenim programima kao što je After Effects, ja mislim. Da. Tako da ovaj program u suštini radi sve samo od sebe i ne trebate dirati ništa u settingsu, niti dashboard, jednostavno idete scan, start scan i to je to. Možete da idete na ovaj thread scan što je preporučeno, možete idete na custom scan, to je na primjer hoćete da skenirate samo jedan folder neki u vašem računaru, a hyperscan je samo za premium only, tako da morate da pazarite. Dobro ćemo sada izađemo iz ovog programa, pošto nam više ni on ne treba. I da, ima jedan program koji sam isto hteo još da vidim, samo da vidim gde se nalazi. Evo ga. Znači zove se ADV Cleaner i u suštini on ne treba se instalira, takođe besplatan program, kucate samo ADV Cleaner na Google, prvi link koji vam izađe, samo kliknete tu, skinete ovaj program i ne treba se instalira, čim kliknete na njega on će vam otvoriti ovo što sad vidite i bukvalno on će vam ovde skenirati za servise, za foldere, fajlove, DLL, VM i ne znam šta je, prečice koje su pokvarene i tako dalje, čak i registry fajlove i za Firefox i Chrome, sve što je kvarno. Samo stisnite na scan i kad završi ceo scan, kliknit ćete na clean i kada kliknete clean, on će vam reći da kompjuter mora da se restartuje, vi ćete ga restartovati i to je to, znači nema više ništa radite. Sad ovaj program je zaista dobar, ja sam ga nedavno skontao, kad sam imao problem s nekim kineskim virusima, ušli su mi neki virus, nemam pojma ni kako sam ih iskreno dobio, bio ovako crn ekran i neke silne reklame ovako sa desne strane kineske su mi se pojavljivale i neki silni programi su se potvarali koje ja nikad nisam ni instalirao ni ništa i bukvalno sam se patio, 3 sata sam provaljivao kako ja sve to da sredim i onda sam našao ovaj program koji se zove, kažem, ADV Cleaner i kada sam ovo odradio i kada se kompjuter restartovao, sve radilo kao da je nov, bukvalno. Tako da jako dobar program, preporučujem ga definitivno da odradite i da, to je to. E sad, zašto vam ja pokazujem programe koji čiste viruse i tako dalje? Zato što svaki virus koji vi imate u računaru ili taj neki malware, crvić, kako se već zove i tako dalje i tako bliže, svaki pokvareni fajl, sve to utiče na FPS-u igrama. Zato što s jedne strane otežava hard disku da radi posao kako bi trebao da radi, zato što je prenatrpan nekim glupostima i možda inficiran sistem i tako dalje i onda jednostavno to sve utiče na igru, jednostavno ne može igra normalno ni da diše, što bi se reklo, i zbog toga je jako bitno da na računaru nemate ništa što ne treba da imate, da biste imali bolji FPS u igrama. Ja mislim da za kraj da sam spremio ovaj program koji se zove Razer Cortex. Imate više ovih fora, kao što je onaj Game Booster, recimo, možete i taj da koristite, taj isto nije loš, ali Razer Cortex mi se nekako prikazuje ipak malo boljim. E sad ovde bukvalno šta treba da radite, znači ovo kad program je isto besplatan, znači skenite program, instalirate, trebali biste samo da se ulogujete ovde, ako nemate samo se registrujete i to je to. I onda imamo ovde Games, Deals, Gamecaster, Boost, bla bla bla, VR je na primjer ubačen samo što je u beta verziji i nas zanima samo ovo Boost. Znači kad kliknemo ovde na Boost, imamo ovde neke stvari koje sad ne bi da vas zamaram uopšte šta je šta. Jednostavno ono što želite da igrate pre svakog lansiranja igre, znači hoćete igrati recimo Dota 2 i sad pogasili ste sve programe ili niste, nebitno, sve što treba da uradite jeste da kliknete ovde na Recommended i on će vam pogasiti sve programe koji ne rade, znači recimo meni sad trenutno radi Fraps i ako ja otkačim Fraps ovde da ga on ugasi i kliknem ovde na Boost Now, on će meni ugasiti Fraps i ugasit će mi sve ove koje sam ja označio. Ali vi ostavite na Recommended i on će vam ugasiti i u procesu i u servisima, znači ovo su servisi koje rade,
vidite neki je označio, neki nije, te koji nije označio vjerojatno su potrebni za normalan rad računara. Non-Windows Service ovde ništa nije označeno zato što vam treba i antivirus i Nvidia, ovo ono, bla bla bla, znači to je sasvim normalna stvar. I kad idemo na address ovde isto on označio neki nije, te koji nije označio, nemojte ih označavati, jednostavno nema potrebe. Takođe i na processes, ovo je ono što vam je trenutno uključeno sve. Opet kažem, nemojte gasiti ništa, recimo Nvidia ili AMD ako koristite, to vam potrebno za grafičku da vam radi, a da bi igrali igricu treba vam grafička normalno, tako da nemojte to da gasite, ali jednostavno kliknete ovde na recommended i kliknete ovde boost now i kad kliknete boost now on će vam sve to pogasiti. Ja kažem, neću sada da stisnem boost now zato što će mi ugasiti i Audacity, a ugasit će mi, pretpostavljam, i Fraps, prekinući se snimanje normalno, tako da mi to nećemo sada radimo. Ali vi samo kliknete boost now, on će pogasiti sve te silne programe koje imate i onda uđete lepo u igru i to je otprilike to. Ja sad ne znam je li on uopšte snima, je li meni pukla opet baterija. Ja, tako, pukne kao baterija, nešto, nemam pojma šta je ovo. Sad, ne znam ja dokle je stiglo ovo, ako ne bude bilo facecama, to je zato što je vjerovatno tipa snimao 3 minuta i prestao. Drkavi digitalac koji su opet baterije ispraznile, a nema veze, nisam ga ni koristio, ne znam kako su se ispraznile, majku mu. Tako da, da, to je to i onda kada završite s igrom i kada izađete, naravno nemojte gasiti ovaj program, nego samo ga ovako spustite, znači minimizirajte ga i kada izađete recimo iz Dota 2, završili ste, nećete više da igrate, ovde gde piše boost now će da bude reverse now, tako nešto će da piše i to kliknete i on će vam vratiti sve onako kako je bilo pre nego što ste ušli u Dotu. Tako da ne morate puno uopšte, opet je sve na klik određeno, ne morate uopšte puno da se patite, niti da idete na custom i da vi sad lupate glavu šta da označim šta ne. Znači bukvalno ostavite onako kako jeste na recommended i to je to. Tako da ja mislim da je, da, još jedna naravno bitna stvar koju sam teo da napomenem jeste da u samoj igrici koju god da igrate, da li je to Dota, da li je to LoL, da li je to Battlefield, Call of Duty, šta god da igrate, nije uopšte bitno, gledate da grafiku smanjite, znači ako vam FPS opada žestoko, onda uzmite i smanjite grafiku malo. Znači ne mora sve da vam bude na high, na extreme ili ne znam ni ja šta već, zavisi od igrice, nego jednostavno probajte na medium, pa čak i low, zato što jednostavno pomoći će vam definitivno u FPS-u. Neke stvari koje biste mogli da isključujete, sad ću samo jedan čas da vam pokažem. Ne mogu tačno se setim imena pa ću koristiti Nvidia i Control Panel, zato što tu mogu da vidim te informacije. Mislim da je ovde. Sad ćemo da vidimo. Ne, Manage 3D Settings, mislim da je. Da. Manage 3D Settings je u pitanju, sad ćemo kažemo na što biste trebali da obratite pažnju i da isključite te stvari. Znači, kad vidite negdje da piše anti-aliasing FXAA, to gledajte da isključite. Onda sljedeća stvar koju želite da isključite jeste vertical syncs, to jest vertical synchronization. To isto gledajte da ili isključite ili da, to može samo, ja mislim, se isključi ili uključi, to isto gledajte da isključujete, oprično za igrice, znači u samoj igrici kad idete opcije pa video settings, znači ako imate ove opcije koje sad pričam, to isključujte, zato što to dosta vuče i jebe FPS, kao takođe senke, znači shadows, senke su isto jedne od zajebanih stvari koje dosta hoće da smanje FPS, i ovo ostalo u suštini je manje više, sve zavisi opet od vašeg računara, ali ukoliko ostavite onako neke drastične padove FPS-a, onda smanjite malo grafiku. Ili tipa ako igrate Dotu, primer, to što ajde moj kanal je sve o Doti, jel, pa zato ćemo pričamo malo o tome sad. Znači uđete u Dotu i sve vam radi normalno, vi idete na lane, tučete se, sve super, ide game, to jest farmate, sve onako mirno i onda krene team fight i onda vama FPS padne sa lupom 50 na 20. To je taj problem, to jest
to dolazi iz dva problema. Prvi problem je morate da očistite računar od nepotrebnih fajlova, znači to je prva stvar koju treba da uradite. I druga stvar je da kada jednostavno previše stvari krene da se dešava u istom trenutku, znači uleće jedan heroj, uleće drugi, svi koristite neke spelove, bla bla bla, tad grafička krene da vuče i kad dostigne svoj maksimum, ona će prestati da vuče, ali će FPS da padne, jer ona više ne može da vuče. Šta to znači? To znači treba da smanjite grafiku u samoj igri da bi ona mogla ponovo da vuče do nekog određenog perioda, da FPS bar ne prelazi ispod 30, to jest da ne pada ispod 30. FPS od 15 pa do 25 je jako loš. Od 25, ajde da kažemo, do nekih 30, 35 je ok. Sve preko 35 FPS-a, to jest ono od 30, lupamo 30 do 60 FPS-a je super, a od 60 pa naviše je odlično. Znači ako imate plus 60 FPS-a na maksimalnim podešavanjima i ako vam ništa ne secka, ako ništa sve super, ako nemate onaj pad FPS-a neki drastičan, onda imate do jaja komp. Znači ako lupam imate u Doti FPS 100 i kada se desi neki ogroman teamfight vama FPS padne na 90, super, nemate uopšte problema oko toga. Ali ako vam padne sa 100 na 60, 50, onda tu već može da se javi neki problem i poželjno da očistite računar. Eto, to je otprilike to, pokušao sam što brže da ovo odradim, pošto ima dosta programa, dosta stvari. Vama će vjerojatno trebati par sati da lepo očistite računar i sve, ali probajte definitivno, mislim da ćete moći da dobijete bar 10 do 15 FPS, ako ne i više, tako što ćete uraditi sve ovo što sam sada rekao, ali opet na kraju vraćamo se na početak videa. Ukoliko vam je komp baš veliko sranje ili vam je jednostavno jako star i ima sve neke loše komponente, ako može da ga nekako unapredite, ubacite neku novu grafičku ili nešto, ok, ali onda je najbolji slučaj da kupite, pazarite novi računar. Ali eto, ovo su neki savjeti kako možete da povećate FPS. Ja koristim sve ovo, redovno ga čistim i kucnem u drvo, radi onako, ne kako ja očekujem da radi, ali šta ćemo. Tako da, eto, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ako ste uživali, naravno, ako ste naučili nešto novo, ostavite like, podelite ovaj video sa prijateljima da mogu da vide kako da povećaju svoj FPS, zato što je to jedan od najvećih problema nas gamera, tako da bilo bi lepo da svi mogu da nauče kako da to rade sami, da ne morate da nosite računare u servis i da plaćate neke pare da bi vam oni čistili i radili isto ovo što vi sad možete da uradite, tako da džabe je i jednostavno možete vi da odradite, ne možete bacite pare. Tako da hvala još jednom što ste gledali i naravno subscribe-ite se ako želite gledati još video klipova. Ako vam nešto nije jasno, ostavite dole u komentarima, tu sam da pomognem. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, do tada ostanite sjajni, ćao! We'll be right back.